Elma Seferović je naredna takmičarka, ima 26 godina, dolazi nam iz Sarajeva, iz Bosne i Hercegovine i ovde kod nje, odnosno sa mnom, njen emotivni partner koji će odavde podržavati. Šta misliš, koliko se spremila, da li će biti dobra? Pa mislim da da. Jel tebi peva ponekad? Pa peva. Kome najviše? Pa eto, zajedno nekad pjevam, nekad meni samo. I se spremala za ovo? Pa nije nešto specijalno, ali već je ugodano. Kako nije, kaži, jeste. Pa jeste. Spremala se, naravno da se spremala. Ljubavi, da ne smem te voleti do neba, kažu da laž si ti, a meni možda laži treba, ma neka me sad ostave svi. Srećna u duši mi ti, ti mi srcu radovanje, jedino verovanje, ti mi ono najmilije, što mi niko bio nije, ti mi srcu radovanje. Pozi mi sa drugom pesmom, evo, kaži ti koji će da peva. Kaži. To nije Sasa. To nije Sasa. Da. A izvodi? Da, da, da. Dobro. Pa, da. Ona voli to? Da. To nije Sasa, to nije stara igrata, to nije Sasa. Šesti glas, samim tim se podigao zid i to je kraj. Tu ćemo zaustaviti pevanje, opet radio Panik Taster. Predstavi se, izvoli. A što nije antipanik? Čekaj. Predstavi se, izvoli. Ja sam Elma Seferović, dolazim iz Sarajeva. Imaš... Imam 26 godina. Da. Pa vidi, po meni je ona prvu pesmu dobro otpevala. A što nisi dao antipanik? Ko? Ti. Pa ne može, pa ne može on, on je sudija. Može on... samo produkcija da da antipanik. Ali, kakva je ovo druga pesma? Šta je ovo bilo? Ode, pa nisko joj. Krago, ma nije ne, nešto... Sve je nisko. Ne, šta se desilo, Ema? Prvo si... Čak si ušla fantastično. Ja sam mislio, ovo je za finale. I odakle... ja kad kažem nešto, to je to tako. To je mamin, mame ti. Ušla je u pesmu sa vazduhom, pa sa sredinom, sa tačnošću. I tu prvu pesmu je otpevala odlično i nešto se mili, na drugoj mili, desilo mili. Kao... Mili, nije bilo odlično, nemoj molim. A nije bilo odlično. I prva pesma je bila... Nije, nije bila odlična. Odlična, lažete, Mili, odmah da ti kažem za tvoje dobro. Ja imam svoje mišljenje, vi imate svoje mišljenje. Apsolutno imaš pravo na mišljenje. Ona je imala par fraza lepih u prvoj pesmi, pa zato smo sačekali i drugu. Svoje. Tako znači, bilo. Pustite čovjeka da kaže. Šta, šta se dobro, petljate dobro. U moj...
Spatakli smo se i ušla. Otpevala si sigurno za prolaz. Prvo, ovo nije sud, ovo su zvezde grande. E, ali kad smo kod suda? E, da. Ko je koga tužio prvo i kakve su šanse i za izmirenje? Znaš što sam ja provalio? Znaš što sam ja provalio? Jeste, nismo otkrili tu istinu. Nismo otkrili ko je koga prvo. Čekaj, čekaj. Znaš što sam ja provalio? Ja sam provalio da si ti kao ono na Instagramu, gledaj, pratiš tuđe živote, pratiš sve. Ja sam modern u razoru. Sediš i petaš negdje. A zato što mi planiramo da otvorimo kladionicu. Tako je. I dobro, i šta veše, kako veše, šta na kraju će biti? Slušaj, kogod pokuša da definiše... Dobro ste se vi s onim milionima onako raspodijelili. Ali mi hoćemo... Čuj šta je rekao. Viš kako izbjeglica zaradi milione. Šta si rekao? Kogod? Rekao sam, kogod pokuša da definiše odnos između mene i Cece, ta je... A nije to... Ali mi hoćemo da vide. Misliš da je... Čekajte. Šta tu ima više sem tužbe? Čekaj da kaže Popović. Ima tu i ljubavi i tužbe. Pitao si ko je koga tužio i to ne znamo, nismo dobili. Mislim da je Ceca definisala taj odnos. Dovoljno nedovršeno. Ne sudjelujem u vašim provokacijama. Rekao sam u prvoj misli. Ej, ja kad sam već sudija, daj da ja donesem presudu. Evo, Ceca kaže svoje argumente, Mili kaže svoje argumente. A mi smo porota. A vi ste porota. Može. Evo, imamo, vidi koliko imamo porotnika ovde. Imamo još 200 porotnika. Da se pošalje sudiji. I da čujemo. Ne smete da prejudicirate suđenje. Tako je. Ne, samo jedno pitanje. A kad je ročište? Čekaj, samo jedno pitanje. Ko je koga tužio tu? Samo to ja pitam sve vrijeme. Da li je Mili tužio Cecu ili Ceca Milija? Ne znam. Ne, što saznat nikad. Ima devojčica. Ova na bilju. Emina, Emina, tako nešto. Izvini, Dušo, kako se zoveš? Emina. Elma. Erma. Elma. Elma. Jel Elma, izvini. Ceca je prešla na kandidata i to je u redu. Jako si slatka, moraš da radiš na svom vokalu, da budeš sigurnija i veruj mi, može tu da se napravi lepa priča. Hvala. Elma, prva pesma. Produkcija, pošto je Mili rekao da je prvu pesmu lepo otpevala, a nije loša otpevala prvu pesmu. I ušla je fantastično. Lepo je bila prva pesma. Uspevala je pesmu od Elme, šta je o Elma Sinanović, je li tako? Evo, mi smo kolektivno ovde svi čuli da je bilo sve vreme. Čekaj, hoće nešto kaži, Ceco. Da. Ovu drugu pjesmu najbolje nisam čula i bila mi je malo niska. A ova prva pjesma koju ja imam, ima 7 miliona pregleda na YouTube. Tako je. Aj, molite im, otpevaj početak ove pesme. Pa piše ovde, kaži mi, čekajte, kaži mi ljubavi, čija je to pesma? Od Elme Sinanović. Da, pa da, imaš... Šta surovo, bre, pa šta je ja, bre? A nije to sporno i ti si dobro to pesmu otpevala. Dobro. Ušla je za finale. Malo onda... Evo, sad može da ti... Čekaj, Zale, a što joj ne date višu intonaciju, onda Mili bi trebao da je uzme da ide s njom u finale odmah. Ali stvarno, devojka zaslužuje da joj se da prilika... Ali očajna je druga pesma. Ali podignite intonaciju. Ako je devojka prvu pesmu po vama otpevala dobro, pa dajte joj šansu neko ostane u takmičenju. Dobro je otpevala. Nije dobro otpevala. Čekaj da kažem. Lenja je, ne otvara usta i sve je bilo nešto tu, nerazgovetno, bez energije. Porota, sad se malo smirite. Mili, ili hoćeš da je uzmeš, da ili ne? Samo sam čula da je... Hoću. E, bravo. To. Bravo. To. Rešili smo. Ali ljudi, ovo su zvezde Granda. Prema tome, ako neko od članova žirija, ovog puta produkcija, čuje da nešto ima u tom glasu, da nešto ima, treba onda dati šansu. Pa da vidimo u drugom krugu, kad mentor preuzme, kako će to da bude. Ma učestvovao je u komponovanju prve pesme. Ali Mili, odnosno, produkcija je hrabra. Nisu kao Bosanac, molio. Pa Bosanac samo beži od posla. On bi u konjic da peca ribe, ako može, u 9. i 10. mesecu. Ne može Boske tako. Uzmi nekoga, uzmi malo više kandidata, čisto da sedneš ovde. Evo, ja imam 15 sa nulom. Tako da... Imam ja moji kandidata koje ste nasilno izbacili. Elma, samo da ti kažem jednu stvar. Produkcija nije stisnula Antipanik iz prostog razloga da ne sluša do kraja ovu drugu pesmu, jer je stvarno bila nakaradna. Ali ima prava naknadno da uzme
uzela je, ideš u drugi krug, kod produkcije i očekujemo od tebe u drugu krugu da zablista. Da zablista. Da, pa da. Bravo. Srećno. Pa, da. Srećno. Ćao.